Evo, konačno malo i snijega, pa smo izveli malo zeleta, samo ga ovaj put. Još malo idemo na operaciju za 2-3 dana, na repu ima tumor, moramo brzo da ga osranimo. Ugovorili smo operaciju, rešit ćemo na to. Dobro, zaka ne. Dobro. Kuće, ko životinja. Dobro, tumor mu je baš dosta velik. Dobro, rešite se. Snijeg. Napadao, napokon. Da bude nešto lepo. Brazi. Malo da označimo teritoriju. Borim se da ne padnem, vuče jako. Zekni, hajde da se vidiš, bravo, i bravo, jako dobar kero. Bravo, pametan i agresivan, odličan. Bravo. Inače, operaciju će nam izvršiti Peđa iz Odžaka, jako dobar veterinar, sarađujem sa njim, i zadovoljan sam kako čovjek radi. Tako da smo sve to ugovorili. Rekao je da mu se javim kroz 2-3 dana. Pa ćemo iz Odžaka. Dobro. Polako preko pruge. Dobro, je zelo lagano. Moram da vidim prvo da li ima nekoga. Neće da ujede, ali kada vide velike presrave se. Odi, nema ovdje nikog. Odi, zekne, odi mali, odi. Hajde te odvežem. Čekaj mile, čekaj zile. Čekaj, bravo. Evo kako izgleda. Odličan, odličan ker. Poslušan. Dobar. Koliko mu je to na repu. Jebemo mater. Ali rešit ćemo mi to. Za ljubav nema granica. A od psa ljubav te niko više ne pruža. Osim deteta. Bravo, zekne. E, toliko od nas ljudi iz Prigrivice. Evo, sve vas pozdravljamo i želimo opet sreću novu godinu svim pravoslavnim i katoličkim vernicima. Uskrs, Božić, sve te praznike. Bravo, mali. Sve te praznike i da budete živi, zdravi, u veselju, sreći i slozi. Da nam ova korona već jednom prođe. Da dođe sve na staro. Veliki pozdrav iz Prigrivice za sve Dogose.